Zdravo i srdačno dobrodošli u Parkside radionicu. Ja sam Jenny, danas pravimo ovu DIY gredicu od drvenih paleta. Kao i uvek, sve alate i materijale koji su ti potrebni za ovaj projekat pronaći ćeš ispod u uputstvu za izradu. Prvo uklanjamo ovu letvu. Za to je najbolje da koristiš špajser ili alternativno tesarski čekić. Kao sledeće, testerišemo donje letve Parkside 20V sabljastom testerom. Sada se testeriše i donja strana palete. Da bih znala gde treba da sečem, koristim stolarski ugaonik i povučem liniju. Ovim se može sastaviti prvi deo. Zatim pričvrstim odsečeni deo za ostatak palete i zašrafim ga. Dakle, time smo završili početak. Kao što vidite, žardinjera savršeno pristaje u ovaj otvor. Sada se posvećujemo podkonstrukciji. Za to nam treba još jedna paleta. Skratit ćemo ovu paletu za širinu jedne letve. Za to ponovo koristimo sabljastu testeru. Konstrukciju od malopre već sam fiksirala stegama na donjoj strani palete. Sada se sve to odozdo pričvršćuje vicima. Kako bi naša gredica bila mobilna, na donju stranu pričvršćujemo točkiće. U međuvremenu možeš da ostaviš like i komentar i da se pretplatiš na kanal. Odsečeni komad se pričvršćuje zavrtnjima kao stepenik na dnu palete. Da bismo uklonili krupne iverke sa drveta, koristimo ekscentar brusilicu. A sada prelazimo na sadnju cvetne leje. Za to su nam potrebne žardinjere različitih veličina, lopata i naravno zemlja za cveće. Sadnja je završena. Sada se žardinjere umeću u okvir gredice. Ovo je sada gotova gredica od paleta. Slobodno napiši u komentarima šta bi posadila u žardinjerama. Možeš to!